Nastavljamo dalje sa emisijom Pre večere. Počeli smo tačno u 16.30 i časkom proteklih tih sat vremena nekako mi se čini, ali ja, Aco, moram sad da te pitam. Pitajte me. Koji je tvoj omiljeni film? Moj omiljeni film? Na strani domaći. Domaći, naravno. Balkanski špijun. A što baš Balkanski špijun? Pa, zato što je pre svega legendaran film, zato što je i zanimljiv i smešan kao... Svi su gledali film Balkanski špijun, a i zato što obožavam glumca Danila Batu Stojkovića. E pa bravo. Danas upravo govorimo o dvojici velikana, mogu slobodno da kažem i velikih boema. Da, taman. Jel' tako? Taman, da. To nam se nadovezuje na prethodnu temu. Tako je. I reč je o Pavlu Vujsiću. Tako je. I Danilu Bati Stojkoviću. Tako je. Sa nama su u studiju, hoćeš ti da predstaviš goste, da? Sa nama u studiju su... Nikola Džamić, organizator Batinih dana, Lepomir Ivković, glumac i Viktor Lazić, predsjednik udruženja Adligata. Dobar dan i hvala vam i dobrodošli. Bolje vas našli, hvala na pozivu. Eto, Deto Džamo, tebe da pitam, to jest vas da pitam, ne znam sada, moram da persiram, mogu da kažem. Naravno. Mi se i poznajemo, eto odmah da kažem. Sa ovog festivala. Tako je, tako je. Kad su se prvi put održali Batini dani? Pa, Batini dani su prvi put održani 2010. godine kada smo pripremili i dobili odluke Skupštine veće i tako dalje, jer Bata nije bio čovjek forme, nego smo jednostavno morali da imamo to utemeljeno da bismo mogli da to ostavimo u nekoj budućnosti potpuno čisto i onako kako to zaslužuje jedan veliki glumac kao Bata Stojković. Na otvaranju 2010. godine, mogu da kažem, jako drago što smo bili u prilici da postavimo jedan mozaik u liku Bate Stojkovića koga je donirala televizija Pink, moja televizija, gde ja inače radim, moram da se pohvalim. I oni su napravili taj mozaik, ali istovremeno moram da vam kažem da i amfiteatar nosi Batino ime, Danilo Bata Stojković, koji je rekonstruisan, obnovljen, onako kako zaslužuje da bude u liku Bate Stojkovića. Na otvaranju tih dana bilo je dosta glumaca, nekih nažalost više danas nema, ali eto, reći ću da je to tada bio Milorad Mandić, Brstina, Ljiljana Dragutinović, da je bio Caci Mihajlović, da je Bogdan Diklić, pa dolazio je Slobodan Šijan, pa Dušan Kovačević, pa Matija Bećković, Vlada i Bajka, zaboravit ću nekog, naravno naša legenda Mira Banjac. Da, Mira Banjac. Mislim da je i Svetlana Bojković bila... Bila je Ceca Bojković, da. I eto, nismo uspjeli baš da sve... na neki način zbog njihovih obaveza, ali u svakom slučaju održamo to dan danas, Batine dane, sećamo se na njega i moram da vam kažem, mi se Batom ne bavimo kao glumci. Ja lično kao čovjek ne bih mogao da prihvatim tu odgovornost jer ja nisam dovoljno edukovan i školovan, obrazovan u filmskom smislu da bih mogao se bavim Batom kao glumci. Mi se Batom Stojković bavimo kao čovjekom koji je najviše voleo Vrnjačku banju, a zavoleo je upravo zato što nas je povezala jedna profesija. Ja sam tada bio konobar, Bata je tada bio kao i sada i vek i vjekova veliki glumac. Mi smo se tako upoznali, tako zbližili jedne lepe letnje noći u jednom restoranu koji je nažalost sada srušen, duša me boli zbog toga, kada je Bata došao sa suprugom Olgom iz jednog restorana gdje mu je konobar zatvorio vrata. I rekao, ne radimo više, 12 sati, čovjek poludo. Naravno, došao je da smo i mi zatvarali jedan sat. Vidivši njega na ulazu, on njega i Olgu, ja sam, on je rekao, a Olga i ovi ne rade. Ona kaže, žena, pa Bato, ne rade ljudi, banja je to, piju vodu, leče se. Ma kakvi Olga, kakvi se leče, banja je odavno mesto za život. Ja čujem poznat glas, otrčim iza kafane, popalim sva svetla. I strčim do njega, dobro večer, gospodine Stojkoviću, upravo otvaramo za vas. Šta, možemo da sednemo, naravno. On je seo s Olgom, evo da to sad malo skratim, ja sam pitao, izvolite. A on kaže, mi bismo nešto da večeram. Ja kažem, gospodine Stojkoviću, vi glumci, ja ne znam šta jedete u jedan sat. Ko zna šta, šta da vam, ko predložim, to možda neće zadovoljiti vaš neki ukus. Možemo mi lepo da ustanemo, odemo u kuhinju i spremimo, vrate, šta ćemo svi da jedemo. Ni ja nisam jao ništa cijel dan. I? On ustade, malo je bolala ga noga, on je zagrlio mene, ustao i rekao, idemo naravno, a Olga mi je samo rekla tada, gde ga nađaste? Mi smo tada pekli neke kobasice, rekao, i vole da popijem taj rozel, to vino,
najviše, i okretili smo neke kobasi i tako malo. I on je izašao i rekao, Olgi, vidi Olga, dušo, srce moje, da ti nešto kaže, bat. Dok smo živi, od sada, odmor ćemo provoditi, naš odmor. Mi smo se družili, znači samo kroz... Dakle, tako je počelo sve. Eto, tako je počelo naše druženje. On je, ja sam, moram da vam kažem, da se pohvali, ja sam tada bio jedan od počasnih gledalaca na jubilarnoj predstavi profesionalca, sam bio zbunjen i kažem, kako da se obučem? A rekao, se obučem kao konobar, najlepše, brate. Crno delo, mašno, fino, ja seo, došao upravnik, kaže, vi sedite ovde, gospodine, ja seo, on, bata, završava predstavu na Zvezdari teatru, dolazi do mene, poklanja se, ja sluđen, zbunjen, ne znam šta da kažem, kaže, gospodine, poštovanje gospodine Đaniću, ja gledam, levo i desno, velikani srpskog glumišta, diplomate, pisci, reditelji, ko je ovaj sad? Završava se to sve, ja zaista ne znam gde se nalazim, euforično, sve to neko ko mene drži. Dolaze novinari i kažu, gospodine Stojkoviću, ko je čovjek kome ste posvetili, ne znam koju predstavu profesionalca? A on kaže, to je konobar. On kaže, konobar? Da. Što je to čudno? Ali neobičan, veoma neobičan. Šta želim da kažem? Greše mladi ljudi što ne vole profesiju. Nije bitno čime se ja sada bavim. I nije bitno šta sam ja sad završio. To je potpuno nebitno. Mene najdrže kad me dan danas sretnu u gradu i pozdrave me, ja znam da oni pozdravaju moju profesiju, moje znanje, ljubaznost, elokvenciju. Jedno sam se prilikom usudio da pitam batu i da mu kažem, vidi bato, nikakva razlika nema između tebe glumca. Da, da, dobro je. O tome se desilo u prvoj temi. Muzika probala. Da, to je testiramo. Testiramo iz prvog dela. Tako je, da vidimo. I onda je, pitao sam ga dobro, batom, kaži ti meni, molim te, koja razlika među tebe i mene, ti si glumac u Zvezdara teatru, a ja konobar da poslužim 200 ljudi. Oni me gledaju, uživaju u meni, kako hodam, govorim, kako izgledam, sam pedantan, dobar, znam neki jezik. I zbog mene će možda doći ponovo. I ja gledam predstav profesionalca zbog tebe, brate. I zbog, naravno, i Dikliće, i Nedarne, i tako da, savršeni glumci. On kaže, pa džamba nema neke razlike. Ja kažem, naravno, imam velike razlike, ali eto, to je tako ispalo, to naše druženje je spontano. Zašto smo se družili? Evo, ja bi, naravno, bit će priliko, prostite, možda sam ja malo družio, ali... Onako iz duše, što se kaže, a tad ima najviše priča. Ali moram da pitam i naše gosta, Lepomire, skoro da ne postoji neki veliki film, da tako kažem, u kome nije glumio Danilo Bata Stojković. Pa je tu Varljivo leto, Maratonci trče, Počasni krug, Ko to tamo peva. Da, pre svega... Kakav je bio Bata? Pre svega, želim da pozdravim gledaoce vaše televizije. Ja sam prvi put gost na vašoj televiziji. Želim vam svaku sreću. Hvala vam puno. Drugo, želim da se zahvalim svom kolegi Nikoli Džamiću, što me je predložio da budem zajedno sa njim u današnjoj emisiji na vašoj televiziji i vama koji ste taj predlog prihvatili. Ja sam imao sreću da radim sa Batom u jednoj predstavi. Sa Pavlom sam radio samo u jednom filmu, Halo taksi. Tu smo se samo upoznali, ali se nismo družili. A sa Batom sam se družio u predstavi Larry Thompson, Zvezdara teatru, Tragedije jedne mladosti, Duška Kovačevića, od 1996. godine do, nažalost, njegovog odlaska. I upravo evocirajući te uspomene posle predstave, na neki način Bata me navukao na taj roze koji je Džamo pomenuo i ja od tada zaista pijem samo od vina roze, na duže staze. Mogu ja da probam i belo i crno, ali na duže staze samo roze, da ne reklamiramo firmu. Jasne, nećemo firmu. I ponosan sam na to druženje. Ponosan sam i zbog nekih drugih stvari. I kad kažete prosto glumac, čovek neminovno pomisli na Batu. Postoje dva filma koje bih mogao da gledam svaki dan do kraja života. Koja su to dva filma? To je Kum, prvi Kum, i drugo je Ko to tamo peva. Sa velikanima naše glumište. Želim da pohvalim ovu inicijativu kolege Džamića, kome se izvinjavam što nisam mogao ranije, nisam mogao da dođem kad me zvao u Vrnjačku banju nekoliko puta, obično to vreme, ne znam iz kojih razloga.
I nastojaću da koliko sljedeće godine opravdam njegovo poverenje i da budem gost upravo na ovim svečanostima. To što je on uradio, to je originalno, jedinstveno da napravi park sećanja na glumačke velikane, tako što će svakom velikanu da zasadi po jedno drvo. Zamislite vi to. E sad, možda ću ga malo zbuniti. Ja sam od Bate čuo jednu anegdotu o jednom velikanu koga su svi obožavali, glumačkom velikanu, o Čika Milivoju Živanoviću, velikom glumcu, prvaku Jugoslovenskog dramskog pozorišta, prvom inostranom glumcu koji je zaigrao u Moskovskom hudožestvenom akademskom teatru Jegora Buličova na srpskom jeziku, a sa ruskim glumcima u njihovoj predstavi. Ima li Milivoje svoje drvo u parku u Banji? Nažalost nema. Ajde da to ispravimo. Ne, naravno. Ajde da ispravimo. Nažalost nema, ali ja ću vas podsjetiti da je u parku sećanje, ili ako ga već Dušan Kovačić Boravić u tom parku malo šetujući, sugerisano da to bude park sećanja. Ali sve jedno, kako ga zovem, to je park velikana srpskog glumišta. To je trenutno sada zasađeno 14 stabala. Od Bate Stojkovića, od Dragana Likovića, Milene Dravić, Mačgalja, Mande, Glogovca, Ljubiše Samaržića, Zorana Radmilovića, Petra Kralja, Paje, Čkalje, i da ne nabavljamo. Da li se slažeš da za sad... Ja mislim da smo to prvo treba da uradimo. A evo, ako dozvoljavate i ako imam vremena, mogu li da ispričam tu anegdotu koju sam od Bate čuo o velikom Milivoju Živanoviću? Apsolutno. Milivoju su nudili park, kuću u Herceg-Novom. U Herceg-Novom, pored mora. Milivoje odbije. Volim ja, pošto ga igram u jednoj predstavi, baš se tako i zove, Put velikana, Milivoje odbije, to mi je Bata pričao. Kaže, ja volim posle ručka malo da prilegnem, a more bum žvec, bum žvec. Pa kaže, pa dobro, Čika Milivoje, možete malo dalje tamo u brda. Jesa zmije. Više volim da vidim tri izgladnela kurjaka nego zmiju očima. Nema ništa lepše od Vrnjačke Banje. Tiha muzika, divan restoran, veče, beo stolja, kića i pića. Ovde predsjednik opštine, ovde učitelj, ovde pop i ovde ja. I što je najvažnije, ništa ne košta. Boga mi, napravi smo bio ovaj... Kažu da je bio ovaj... Dobru reklamu. Škrt, škrt, tako da. Evo povoda, znači obožavao je Vrnjačku Banju, dolazio je i mislim da zaslužuje da ima svoje drvo. Na svu sreću, zaista moram da kažem, neka me shvati kako ko hoće. Mi imamo čovjeka koji, prvog čovjeka koji je zaista vrlo razuman, kreativan, preduzimljiv, koji nam je svaku ideju realizovao, pokušao da pomogne. Pa mi sad imamo recimo statu Dragana Nikolića koja je specijalna bolnica napravila. Most, ko to tamo peva? Original, ogroman most preko reke. Mladi kolega glumac je to video. Mislim, na glumce lepo mir njega, jer ja ponekad utrčim. Da imamo, eto, tu letnju pozicu. Imamo tu sobu, neku Batu. Čini mi se da baš... Evo, drago mi se sad... Imamo i Viktora emisiji, a drago mi se sad, eto, pored čoveka. Čuli smo se par... Jako mi je drago što se sad upoznajemo na ovaj način, baš kad je tema oko Bate Stojković i mnogi drugi stvari. Vi, Viktore, čuvate posebnu jednu, da kažem, arhivu Bate Stojković. O čemu se radi? Ja bih da kažem ono što se meni govori. Ako vama ne smeti. Naravno, ne treba. A govori mi se pesma Paje Vujsića. Kad ja pretvorim ove moje goleme ruke u kamen, a kad ja pretvorim, nikom se neće znati znamen, onda kada ja pretvorim ove moje umorne ruke u kamen. Divno. Da, udruženje Adligat koje vodim ima 117 legata i legat Paje Vujsića i Mirjane Vujsić, njegove supruge koja je formirala legat je kod nas, a tu je izbirka Bate Stojkovića. 100 knjiga iz lične biblioteke Batine, knjige sa posvetama drugih velikana. To je srce njegove biblioteke. Inače, ja obično govorim da mi ne uzimamo knjige, mi uzimamo duše. Zato što kada uzmete biblioteku iz jednog takvog čoveka, vi ste uzeli ono što mu je najvažnije bilo u životu. Dakle, u slučaju Bate Stojkovića, tu su
knjige koje je dobijao odmah posle predstava, knjige koje mu je potpisao Matija Bećković, Dušan Kovačević, Ljuba Simović, možda i najvrednija knjiga jedna od Mihiza, radi se o knjizi Meše Selimovića Derviš i smrt, ali sa beleškama Mihizovim kako da pretvori tu knjigu u predstavu. Slobodno me nešto pitajte, ja sam sad krenuo da... Ne, slušam. Da, ali mislim, ja mogu sad da pričam koliko to želite. Ali mislim, evo da podsjetim, gospodina, da mi u banji smo dobili nešto drugo. Uzeli smo deo nameštaja, dve njegove fotelje, iz njega gde on učio, pretpostavljam, scenarije, uloge i tako dalje. Uzeli smo nekoliko statua koje je dobio, a iz pozorišnih nekih nagrada. Onda imamo mnoštvo fotografija koje smo dobili. Njegov deo biblioteke, naravno, kod vas su... Prepostavljam te knjige koje apsolutno su potpisane od darodavca. Mi imamo dosta njegovih knjiga i imamo jedno delo koje je vezano za banju, jedno konobara i vatu. I da vam kažem neke stvari lične. Šak, dva štapa, kravati i tako dalje. I to je to što mi imamo. Ako imate nešto da nam date, ne bilo loše. Pa da vam kažem, mi uglavnom uzimamo, tako da mogu da ide isto. Međutim, moram samo da iskažem veliko poštovanje i da kažem da to što radite je zaista uzor za sve druge, za sve nas, za celu zemlju, pa čak može da bude uzor i van naše zemlje. Zaista vam svaka čast. Hvala vam na to. Bio bih slobodan da nekoliko reči kaže i o legatu Paje Vujsića. Prosto zavređuje. Pažnju, prvo, kod nas je njegov originalni testament. To je, ja mislim, najslavniji testament u srpskoj istoriji. Kada on kaže da mu na sahranu dođe šestorica popova i da pevaju sve što se peva na sahrani, ali u sebi da ih on mrtav ne čuje. I onda još kaže da mu nikakav komunist ne drži govor. Pa je još podvukao ovako i to onako malo jačim slovima. Kaže da mi nikakav komunist ne drži govor, ali niti jedne riječi. Jerbo, u grobu ću se prevrnuti, ne samo prevrnuti, već iz groba ustati da ga vječno morim. I da mu, i ne samo njemu, nego svima njima koliko ih je na svetu. I onda kreće da psuje. I tačno vidite kako se iznervirao, zato što početak testamenta je sitna slova, miran rukopis, uredan, onda kako dolazi do kraja testamenta, to su ogromna slova, maltene... Gradacija. Gradacija, tačno, i onda kaže pre smrt kad tad. Sad naravno on je znao da će umreti, bio je veoma bolestan, znao je da će od njegove sahrane da se napravi cirkus, nije to hteo da dozvoli. Kod nas su čak tri njegove testamenta, ja sam sad citirao najpoznatiji. U jednom drugom testamentu on zahteva da niko ne bude na sahrani, samo, i to na vrlo divljiv način, samo on i njegova supruga, kaže samo ona i ja. Da. I to tako je na kraju naravno i bilo. Inače u legatu su njegove pesme, ja sam sad jednu rekao, ali puno ima njegovih pesama koje je on inače uništavao. Dakle, napiše u momentu i zgužva, baci u kantu, napiše na salveti pa ostavi u kafani, a njegova supruga je išla za njim i to skupila. Da. I objavila je knjigu njegove poezije posle njegove smrti. Zatim ključevi kamiona koji je vožen u kamionđijama su kod nas. Njegova ljubavna pisma supruzi, lule, mnogo ličnih dokumenata, projekti za brodove koje je pravio na Savi. I tako, to je beskrajna priča, da i ja ne oduzimam previše vremena. To vredi da se čuva. Nikola je imao knjigu neku koju je želeo da podeli sa nama. Ja sam, družići se sa Batom mnogo godina, do njegove smrti, pričao svake večer jedno te isto. I sve vreme sam razmišljao da je ovom čovjeku nije dosadno, da ja stanu te neke iste stvari. Šta je on volao da sluša priča o običnim konobarima, kuvarima, pevačima, tropađima pečenja, što ja znam, nekim filmopiscima. Ljudima koji su činili nekako banju celom i kad su lagano, kad su odlazili iz banje, deo banje su nekako nosili sa sobom. I ja mislim da smo ostali siromašni malo kad tih ljudi više ne. Jednom priliku smo mi tako pričali u nekom restoranu i on kaže meni, srštan, sedneš da napišeš knjigu. Ja napišem knjigu. Aj bre, Bato, molim te. Piši, molim te, Džamba, knjigu onako kako nama govori svake večer. Nemoj da kradeš tuđe reči, nemoj kradeš tuđe misli i nemoj prepišiš od nekog. Piši i napravi knjigu. Ja kažem, pa ja napišem da ne misli, sam baš glup toliko. Kad mogu da pričam, zašto ne bi to stavio na papir? I stvarno je, uzem neku mašinu staru i sednem i 2001. godine, 11. novembra, najavim promociju knjige u banji i Karen Istoljnak. Tu su, a verujte mi, sve tačne, autentične priče, kafane, izvjenom 16 banjskih kafana kojima sam ja njemu eto to pričao i tako dalje i mislio sam da mu to zaista dosadno. Nije. Posebno je volao nekog gazda
ja mislim, malo što sam čuo temu Boema. Da, to nam je bila tema s kojom... A moram da vam kažem nešto. Na jednom festivalu filmskog scenarija, sa one strane tamo, poslužuje konobar Jova. Malo pripit. S ove strane, naslanja na šank Petar Kralj. I on malo, malo uživaju lepo. Jednom momenta dođe upravnik i kaže, Jovo, što si se napio? Ti si jedna pijandura. I on kaže, upravniče, kad se ja napijem, ja sam pijandura, kad se napije glumac, on je Boem. Znači, zašto mi nismo isti? Fali Boemima to. Fali malo poezije, fali zvanje, fali obrazovanje. Nije Boem samo taj koji će da pije lepu rakicu, vino i da uživa lepoj muzici. Jasno. Mnogo, mnogo treba da budeš Boem. I možda bi lep i možda rekao sadržajnu informaciju o Boemima od mene, ali ja doživljavam to radeći neke stvari. Ja uživam slušajući tebe, tako da nemam šta da dodam. E sad da skratim i kažu, dobro, ja zovem telefonom, fiksim, nemam mobil, naravno, i kažem, Olga, ja imam u planu da napravim tu promociju i nemoj da bata dolazi, već je bio uveliko bolest. Vi znate da je već 2002. godine, ne idu u martu, ja sam u novembru pravio, on je već u martu preminuo. I on je čuo to, bio sluhista, neviđeni, jako je bio bolest. Kaže, Olga je to zove, onaj Zlikovac, kaže mu da dolazim na promociju knjige. I on je došao na promociju knjige. Stvarno? Sludeo jedan nevrovatan broj ljudi je bio. Kad sam ja seo za sto gde su bile knjige, ja potpišem bati knjigu 2001. godine. Za mene je to bilo kao da me rekao, ideš na svemir, se voziš. I još sam rekao, šta da napišem čoveku? Ovako sam se tresao. On je izvadio, boga mi, zahvaljujući njemu sam zaradio lepu lovu tada. Ozbiljno. Lojki mi. Kupio on lepo dve knjige, za njega i za Olgu, izvolite, onda su svi iza njega morali isto da daju toliko. Nisu manje, da bude niš. I ostala je ta knjiga Karen i Stonjak, drago mi je, ali ono što me posebno drago, kad su sve neke knjige došle iz njegovog stana, kad smo sređivali njegovu knjigu, dve knjige biblioteku, ja sam zatekao i tu knjigu koja ima drugačiju koricu, Karin Istonjek i tu posvetu koju sam napisao pre 21 godina. Tako da imamo, ne znam, Banja treba da vode račun o njima, mnogo su učeni za Banju i mnogo su, što kaže Lepi Malačas od Živanovića Milivoja, od mnogih velikana dolazili u Banju i Boga mi činili u Banju mnogo značajnijom i mnogo veću. Ali mislim da ste... Ti da uzmeš sad dve knjige za mene i za tebe. Dragi prijatelji, ja imam jednu knjigu, jednu ću da ostavim tu. Pokrenati, ovdje možeš da napraviš dobar scenarijo, ti si dobar glumac. Hvala vam puno. Ako napraviš neku komediju, evo, mi ćemo rado da pokušamo da odigramo. Da dođemo da pogledamo. Hvala vam puno. Htio sam samo da kažem da je divna stvar da to što i vi godinama organizujete to u znak sećanja, da je to isto divna stvar i za studente glume, jer ja sam tad, ja kada sam prvi put i učestvovao u Batinim danima sam bio student, sad ne mogu da setim tačno, treća godina sam bio akademije i samo to iskustvo, prvo dobili smo zadatak da radimo predstavu Ko to tamo peva po istoimenom filmu, ja mislim da ja sam igrao ulogu Bate Stojkovića, da je to bio veliki izazov i sam kad se setim te uopšte tog događaja, tih 2-3 dana koliko smo bili u Banji, sve ovo o čemu ste pričali je potpuno istina. Ta energija tamo i druženje i upoznavanje je prelepa stvar i mislim da ste uradili veliku stvar i da je divno što se to Bata šeta po Banji, po promenade, onda narod trči pa kaže, puna Banja glumac. Da, on je voleo da sedi, ako se ne varam... Ko je došao, kaže Bata Stojković. Pa ima još neko, ne kaže Bata Stojković. Jel kod Cice beše restoran ili kafana? Jeste, kod Cice je bilo Cicino Sokače, gde smo se tu skupljali. Inače, Cica je kuvarica koju je Bata mnogo pošto ona je kuvala za njega. On je, njegov meni bio goški sir, kajmak, čvarci, ljuta papričica, onda neki čorba s pasulj, kupus, neki repovi. Jedna porodica Stanjanci su za njega spremili te neke teleće repovi. Tako da je on bio potpuno jednostavan lik. On bio okej ovako i nikada nismo bili na toj distanci glumac, neko običan. Kod njega su svi bili njegovi prijatelji i on se s nama družio samo zato što nas je zavolio. A da li je tačno, to sam našao neke zanimljivosti, da je u 14. godini ponavljao razred? E, jeste. Batina prva veza sa Vrnjačkom Banjom nije samo preko festivala i preko pozorišnih predstava. Majka je Batu dovodila u Vrnjačku Banju da sprema popravni ispit, da imao polagao neke predmete, a njegov rođeni brat je tada gradio školu na Goču u Stanišnicima, osnovnu školu na Kulu. Tada je radio u Ministarstvu prosvete. Tako da je majka dovodila Batu, on je
to spremao. Živorad Stojković pravio školu i mislim da je ta ljubav prema banji, pa pretpostavljam, krenula od tada. Evo, Lepomir je hteo da ispriča još jednu anegdotu. Ako ima vremena, kraća nego prva. Vrnjačka banja. Društvo sedi u kafani, ruča i koje vino da piju posle ručka. I počne svađa. Neko belo, neko crno, neko crveno, neko ovo, neko... I nailazi čika Milivoje. Oni su ispoštovanjem. Čika Mile, molim vas, recite koje vino da pijemo, jeli smo, ne znam te ovo, dobru jagnjetinu ili roštilj. A on lupka štapom, lupka, gleda ih i kaže, sinovci, najbolje vino mora da ispunjava samo tri uslova. Prvo da je ladno, obrađe letovno. Drugo, da ga imam logo. I treće, da je džabe. To je najbolje vino. Znači, ladno, logo i džabe. Mogu da se nadovežem sa jednom... Možete, nego sam htio da vas pitam, vezano za Pavla Vujisića, da li postoji nešto što niste uspjeli da... njegovo da nabavite, da uzmete. Da li postoje? A voleli bi? Ne, mislim, supruga je napravila legat, tako da potpisali smo ugovor. Naravno, nešto je još ostalo u stanu, tako da daj Bože da živiš to duže, pa jednog dana ćemo preuzeti i ostalo. Međutim, htio sam da kažem da se nadovežem na ovo vino. Podsjetilo me na jednu anegdotu sa Pavlom Vujisićem, kada su ga zaustavili policajci, prešao na crveno svetlo. I pitaju ga, kaže, pa Pajo, što na crveno? Što pređe na crveno? A Pajan kaže, pa od belog me imam gorušicu. Tako da. Jo, isto, to me zanima sad, vi ćete mi reći da li je to tačno. Našao sam isto da je govorio Vujisić umjesto Vujisić zato što mu se J nije sviđalo. Jeste, promenio je svoje prezime. To je poznato, jeste. Kažu da je pop na krštenju izbrisao ono J i da je tako... Meni je supruga prenala da je on baš insistirao da se promeni. Sad ja ne znam šta je istina, ali mislim da je jako važno da se zna da je bio veliki antikomunista, što je onako vrlo zanimljivo za sve njegove uloge gde je glumio u partizanskim filmovima, gde je postao maltene simbol kinematografije koja je oličenje bila komunističke zemlje. A to je dolazilo između ostalog zato što je on upravo iz Crne Gore. Cetinje, gde je njegov otac bio oficir jugoslovenske vojske i bio je uhapšen posle rata, a također se Paja borio na Sremskom frontu. I imamo čak dokumenta posle rata, tražili su mu da služi vojsku. I postoji njegov odgovor u našem arhivu gde kaže da smatra da je dovoljno prolio krvi za državu i da mu ne pada na pamet da se pojavljuje, da ga izbrišu sa svih spiskova. A zanima me, da li je istina dok se snimala serija Kamionđi, da Čkalja i on nisu bili u najboljem odnosu? Da, to je, ja tad nisam bio ni rođen, 85. sam godište, tako da ne mogu da prenesem svoje, mogu samo da prenesem ono što sam čuo od supruge i od najbližih prijatelja i da, to je svakako bila istina, nisu... Ali opet su bili profesionalci, ako je to istina. Međutim, ono što znam također sasvim sigurno, to je da su hteli da Paji daju veće honorare nego Čkalji i da je on to odbijao. Da je uvek insistirao da Čkalja dobije isti honorar kao i ja. Tu se pokazuje njegova veličina i glumačka solidarnost i poštovanje prema profesora. A i tu dolazimo do onoga, partner je sve i kako se odnosiš prema partneru glumačku. Ja bih sve što znamo dodao za mladog glumca, mladog koji je letos imao čast da bude Bata Stojković, u jednoj, ekranizovali smo jedan događaj praktično, u jednoj kafani koji je istinit bio. Kad smo već kod vina, posle ručka Bata zove gazdu, on malo dolazi, prilično ga uhvatilo, ali kontroli se onako, on kod Bate ima neko odnos s njim, vrlo poštujući, i kaže, imate li roze? Ovo mu kaže, pita bre šta nemam, šta imam, šta imam. Kaže, dobro, meni špricera rozea. Mi kažemo, imit ćemo svi. Taj gazda donosi flašu vina, donosi čašu i sipa pola vina, Bati. Bata ga sve vreme gleda, drži cigaretu u levoj ruci, puši i gleda ga. I ovaj uzima flašu kisele vode sa željom da napravi sodu. Muvam to gore, dole, gore, dole. I sve vreme dok to radi, kaže Bati, ovaki špricer u životu nisi pio. A Bata mu kaže, drago mi je, da vidimo. I kako on to da u čašu on promaši, iako sedi kao Lepomir, okupa Batu, sve živo, ostane mu samo filter. Bata ništa ne reaguje, uopšte
trese tu vodu, doli vino i kaže, ovakav nikad nisam. A gazda mu kaže, e, sam ti rekao. I su misli da neće nikad više dođu do kafane. Međutim, i sutra i prekosutra stalno nas je zvao i kaže, ljudi, ajmo kod onog tipa, jako mi se dopada. Mi smo izlazili. Tako da to je bilo, kao da je neko napisao priču za, eto, to ima mnogo, naravno, mnogo tih stvari. Ima puno anegdota. A ima gostio i posle nas u ovoj. Naravno, ima ti posle. Ima puno anegdota. Ja mislim da je teško da to sve sažmemo u jednu emisiju pre večere, ali Aco, moramo da napravimo specijal definitivno o Bati Stojkoviću, ali i naravno o drugim velikanima filma. Moramo da pređemo sad na drugu temu, pa hajde da pogledamo o čemu se radi. Hvala vam što ste gledali. Hvala vam puno. Hvala vam. Hvala vam na pozivu. Pozdrav vašim gledalcima. Prvo, brze vesti, da vidimo šta se sada dešava, a onda i da vidimo o kojoj se temi radi.